Za vreme reklama, Miki Đurečić je pokušao da objasni Aleksandri Nikolić da Dejanu treba vremena i da treba da ga razume. On se opekao, ušao je u tu situaciju da treba da deli kuću ili nešto. Vi ćete napolju biti zajedno, ne znate kako ćete da funkcionišete. Odrekao se svega, bio tamo u šepku, posle pet godina se vraća kući. Počeo je da priča Miki. Ja da sam došao od kuće, ja bih mogo da kažem, hajmo znam sve, ja sam zaboravio kako mi soba izgleda, vikao je Dejan. Mora da vidi gde se nalazi i kako je kad izađe. On ne zna gde se vraća, rekao je Miki, nakon čega je Alex počela da urla po imanju.